20 glasova raspoređujete po vašem nahođenju, znači može i jednom ili od svakog kandidatu po određeni broj glasova. Članovi živi, slušalci, kod da samo kažeš... Slušalci sa najvećim brojem glasova dobija 20 poena, a drugi 15 i treći 5. To ste odlučili prošli. 12, 15, 15. Tako je. Sljedeći sastanak je petog, kad donosimo konačne odluke o tome ko su dobitnici, jedan, dva u svakoj oblasti ili samo jedan i tako dalje. I tad ćemo vam dati predloge za Evrokorak, Iskorak i predloge za Piroćanac i Piroćanka godine koje ćete vi aminovati. Odnosno, upoznat ćemo vas, pa ćemo malo da ih prodiskutujemo, jer nijednu odluku nećemo tamo da objavimo, a da je žiri nije verifikovao. Naše ekskluzivno pravo je, predsjednice, da mi damo predlog za Evrokorak i Iskorak, tako je, i za Piroćanac i Piroćanka godine, a da vi nam tu pomognete svojim razmišljanjima da stignemo do konačnih odluka. Svečana priredba je 18. da vam kažem to dok... Ja te pojučaju za mes 7. Pardon, 7. u 18 časova, 18. u 7. 7. u 18 časova, a od petak, a od 20 časova u restoranu Gazela je gala veče. Imamo neke fine najave, nekih visokih gostiju koji će doći.